Hladni talas pogodio je delove Evrope, a meteorolozi najavljuju da temperature na Balkanu narednih dana neće prelaziti u plus. Ledeni talas? Uvijek smo spremni. Što nismo spremni? Obezbeđeno sve? Da, na plin se grejemo, tako da nije problem nikak. Kažu da će biti sad 3 ledena dana, prilike. Međutim, mene se to ne dotiče, pošto ja ujutru nigde ne idem u nabavku, nego ovako kad malo bude toplije, jel? Iako će biti -2, -3 u toku dana. Sve smo obezbedili i drva i plin imam i tako, tako da smo spremni, znači baš ono do kraja. 16. 17. i 18. januar biće najhladniji dani u mesecu, a temperatura će se u nekim delovima zemlje u najhladnijem delu dana spuštati i ispod 10 stepeni ispod nule. Očekujemo pre svega oblačno vreme sa slabim padavinama, tako da neko značajnije povećanje snega neće biti i izostaće one lepe zimske čarolije što se tiče snega, ali bi bilo hladno sa minimalnom temperaturom između -5 i -3 i maksimalnom između -3 i -1 stepen. Još hladnije vreme očekuje se početkom naredne sedmice, kada bi u jutarnjim satima temperatura se spustila i do -8 i -6, u pojedinim delovima opštine bi mogla biti i do -10, a maksimalna, dakle ona najviša, ne bi prelazila 0 stepeni, bila bi negdje između -4 i -2 stepena. Od sredine sledeće sedmice biće toplije vreme, kada će se dnevna temperatura kretati između 2 i 5 stepeni Celzijusa. Meteorolog Mihajlović je istakao da će se do kraja januara temperatura kretati i do 7 stepeni i da se mogu očekivati na oblačenja sa kišom i povremeno snegom, dok se ozbiljnija zahlađenja i značajnije snežne padavine i dalje ne naziru. Oni koji žele da uživaju u snegu mogu to učiniti na brojnim planinama u Srbiji, gde snega ima dovoljno.